Jer u subotu, da ti kažem, Dragane, još uvek se nije digla ona magla sa polja i livada. Sve miruje, tišina, 6 sati ujutru, samo se čuje. Šika u belom modelu, obučen kao lekar, sa maskom i malim mikroskopom. Oštri onaj veliki solinge nož, stoji nasred dvorišta i ovo radi. A iza njega rem. Stoji rem, blista, a iz oranija založena vatra, pa one ključaju, onako sve ključa u njima, a ona bela para izdiže se, pa njemu sve oko nogu ovako prolazi. Ide gore, diže mu se prema glavi, a on samo prasac kviče, Šilovićka plače. Mislim, jebi ga, ona uvek kao plače, znaš, a kad treba da se jede mozak, tu je uvek prva. Švapska posla kao ja ne znam, znaš. Užas. Pa drm, jel? Pa drm, da. Tupi mast. Pa onda čvarke, a čvarci budu hrskavi, ko skakavci. Daj, ko skakavci. Dragane, pa ima neko bolje poređenje.